Je garde ma puissance, cela peut bien passer votre chemin. Moi je ne suis qu'une enfant de la France. À l'ennemi je ne tends pas la main. Dragi gledalci, dobroveče. Vi gledate drugu po redu emisiju iz novog serijala koji zovemo Pariz, Beograd, Moskva, degolistički luk, prave Evrope, autentične Evrope o kojoj pričamo i koja je naša u stvari sudbina i budućnost. Mi u ovoj emisiji govorimo naravno opet o našoj psihologiji. Ja ću nastaviti moju emisiju Besmrtnost i stvaralaštvo, ali u ovoj ovdje ćemo govoriti o tome šta se dešava u svetu i u Evropi. Današnjoj i sutrašnjoj. Šta je istina o Evropi? Koja je Evropa zapravo prava? Šta je taj degolizam koji je zapravo stvarao zapadnu Evropu i na koji način se ta zapadna Evropa danas okreće ka Rusiji? Da bi naša Srbija znala gde joj je mesto. U ovoj emisiji odgovaramo na vaša pitanja koja stižu u velikom broju, stizala su i ranije, pa sam ih ja redovno klasifikovala, delila i na neki način podelila kako ćemo mi vama odgovarati. Znači, to je emisija potpuno konkretna, iskrena, istinita i mi vama odgovaramo na vaša pitanja u svakoj emisiji 6 pitanja. 2 za Rusiju, 2 za Francusku i 2 za Srbiju. I u svakoj daljoj nastavljamo dalje dok god ne objasnimo kako funkcioniše današnji svet i koje su to nove promjene koje čekaju sve nas. Rusiju, veliku Rusku federaciju predstavlja doktor psihologije Marina Aleksandrovna Galogaža, ovdje prisutna, zdjes. Dobro večer. Spasiba тебе što ti prijehala. Marina je zapravo predstavnik ruske dijaspore u Srbiji. Mi smo je prošlog puta predstavili, ali kažem za one koji nisu gledali i koji se sad uključuju, jer sam već dobila dosta pisama i svaki put ćemo ponoviti. Dakle, ko predstavlja Rusiju? Rusiju predstavlja Marina Aleksandrovna, Francusku predstavlja Yves Bataille, koga svi znate, bar vi koji ste na Facebooku godinama, francuski degolista i geopolitičar. Naša deca u Srbiji ga zovu Archibald Rice broj 2. Bonjour Yves. Bonjour. A Srbiju ću predstavljati ja. Srbija Mila na Twitteru. I, dragi naši gledalci, mi ćemo odmah početi sa vašim pitanjima i krajnje konkretno, iskreno i istinito odgovarati. Marina, Yves Bataille, ja. Marina, Yves, ja i na kraju zajednički nešto prokomentarišemo. Jer možemo da počnemo? A što ne bi mogli? A što ne bi mogli? Marinče, Marinočka, Marija iz Novog Sada je postavila tebi pitanje još u prošloj emisiji, ali nismo imali vremena da odgovorimo. I ono glasi ovako, ova pitanja su i istorijske, i političke, i geopolitičke, i političke prirode. Znači, sve što pitate dolazi u obzir. Kako funkcioniše današnji svet, a pre svega ove 3 zemlje, jer mi smo, kao što sam rekla, izvini što ti uzimam sekunde, ali vratit ću se, mi smo 3 laterala, ali ona prava, degolistička. Pariz, Beograd, Moskva. Pitanje za tebe bila je Marija iz Novog Sada. Šta je najveći, šta je najbolje, a šta je najsrećnije, a šta je najnesrećnije po mišljenju Rusa koji su udati, oženjeni, odnosno venčani u Srbiji, pošto je to tvoj slučaj, verovatno je zato bilo pitanje. Ajde da počnemo sa tim. Da. Šta je najlepše, šta je najgore? Da, pitanje je jako zanimljivo i sa ovim pitanjem susrećemo se skoro svaki dan, pošto kao što znate, većina Rusa u Srbiji, to su ruski žene koji su se udali za Srbe. Znači, jedno vrijeme početkom... I Crnogorci.
Pa dobro, ako smatramo Crnogorce srpskim plemenem, onda i Crnogorce. Pošto početkom 90-ih i krajem 80-ih se smatrala da je to epidemija, da svaki Srbin koji otiđe u Rusiju obavezan da veze sebe rusku ženu. I onda se postavilo se pitanje fenomena ruskih žena. Šta je to? Zašto su Ruskinje i Srbi kao muškarci jako su poželjni i idealni brak. Znaš, izvini što te prekidam, da je bio onaj projekat Ukrajinki, a to je, hvala Bogu, bilo pre ovog rata u Ukrajini, koji će se masovno udati za naše Srbe. Se sećaš toga? Ruskinja iz Ukrajine. Pa znam, ali to... Dobro. Nisam baš bila oduševljena sa takvim postavljanjem pitanja, pošto smatram da ipak su... Sa tom vrstom tržišta? Ne, znaš kako, moje lično pitanje, da su brakovi se stvaraju na nebesima, a ovdje samo projekcije. I da uvoziš sada neke žene kao stoku, da bi to posle prodavao na pijaci, mislim, to je grozno. Grozno i gnjusno, mislim, to suprotivi se moje suštini kao žene i kao majke i kao čovjeka, kao humanista. To je bio politički projekat, da. Ajmo sad na naš... To je bio populistički, da čak nije politički, to je populistički bio projekat, nego kad govorimo konkretno, znači šta je pozitiv, šta je negativ, znači što su probleme koji su pojavljaju se u braku sa ruske žene i srpskim muškarce, pošto to gro u Srbiji. Najveći problem je kulturološka razlika. Znači, pošto kod nas je de facto matriarhat. I žene dosta slobodnije, dosta obrazovanje, dosta su kulturno malo uzdignute i ponekad dozvoljavaju sebe ono što srpski... Ne, sve da malo se našalim, nemaju brkove kao u Srbiji. Pa imaju i oni. Ima i toga, ali nije stvar... Znaš da su čerke kralja Nikole imale obe brkove, bile su uticajne na ruskom dvoru, ali nije mogao da ih uda. Da, znaš, pa dobro, čerke su... Ne, pardon, ne Nikole, nego Nikole. Nikole Crnogorskog jeste koji su bili prije dvoru Nikolaja II, koji su bili udati za brata Nikolaja II, mislim, jesu bili brkate i zvali ih crne veštice, pošto su petljalice... Ali bili su pametne. Petljali se crnom magijom sa nekim šarlatanima, mislim, to ću pričati ako bude prilike nekom drugom prilikom. Recimo, Jakšić, koja je bila baba od Ivana Groznog, ona jeste bila brkata, pošto je napravljena jedna rekonstrukcija i onda su napravili masku odljevak i onda kaže, pa jeste žena bila brkata, ali to je bila karakteristika toga vremena i to ništa nije obično, jednostavno to su više hormona. Da, ali vratimo se pitanje ruskih žena u Srbiji. Znači, problem je, prvi problem, kulturološka, velika kulturološka razlika. Pošto Srbi kad ženje Ruskinja, oni ne ženje Ruskinju kao Ruskinju, nego oni ženje svoju predstavu o Rusiji, neku svoj ideal, svoju ideju. To je uvijek Lara iz Doktora Živaga. Da, ali život je potpuno drugačije. Naše su žene mnogo su... A lepe su Ruskinje, lepe su. Pa i lepe i njegove, pošto kod nas je... Evo imamo primjer. Pa dobro, hvala na komplimentima, ali ne samo ja, nego jeste, žene su lepe zato što kult ženstvenosti kod nas je na najvišem nivou. Kod nas je žena. Znači, većina žena, čak i ako XL veličine, nosi haljinice i to je normalno, pošto žena treba da bude žena, pošto drugačija energetika funkcioniše. Ne pantalone zategnuti da vidiš malo ne svaki naborić u prasice, nego nose haljinice, jako su doterane, jako paze na sebe i kad dolaze ovdje, onda tu malo to fali. Šta smeta Rusima, pogotovo ruskim ženama kad dođu ovdje? Smeta pušenje. Znači, svi Rusi koji dolaze ovdje, znači svima stravično smeta to što svi svugdje i jako puno non stop puše. Znači, pušenje to je srpski bić. Pa mi smo bili po Turcima dugo vremena, a uznebučeno znaš da pušimo mnogo više nego cigarete, te prljave, smrdljive, mnogo više nego Turci danas. Pa... Mi ne pričamo danas o Turcima, nego mi pričamo šta Rusima smeta u Srbiji. Rusima smeta pušenje, non stop to pušenje koje je zagađuje, čak i žene koje su sa decom, koje idu po ulici. Kao pokretni dimnjaci. Mila, dolaze do toga da u porodilištu majke koje su trudne došle na porođaje, one stanu u kružnić i malo puše. Mislim, to je sa našeg kulturološkog aspekta, to je... Treba tih tučiti žene koje to rade. Rusi su zdrav narod, pa da i to smeta.
to jako smeta. To bi, mislim, bilo to. Osim kulture i toga opet pušenja koje je dio... Dobro, ajde da budemo psihološki još da odgovorimo ovoj našoj Mariji iz Novog Sada, a muškarci srpski, nemoj sada da bežiš za pušenje cigareta. Muškarci... Kratko. Srpski muškarci, šta njima smeta kod ruskinja? Ne, obrnuto. Šta sviđa? Šta ruskinjama smeta, evo ti si tu. A šta ruskinjama smeta? A šta im se sviđa? Skoro da ništa ne smeta. Pošto... Dobro, sada diplomatija. Diplomatija radi, dobro. Da, šta im se sviđa? Znači kako, ne bi se udavali ako ne bi... Dobro, ljubav na prvo mjesto, pošto ono što se sviđa kod srpskih muškaraca, pošto ovdje je kult porodice, kult djece. I taj odnos prema porodice, odnos prema djece, odnos prema rodbini, znači odnos prema tradiciji, znači to je to što kupuje zauvijek i bez kompromisa. Znači sve ostalo može da se zanemari, ali to bogatstvo, to bogatstvo odnosa prema porodici, prema tradiciji, djece, to ne može s ničim drugim da se... Da, znači Srbin je bolji muž od Amerikanca, proseku, ajde malo... Crni Amerikanac. Dobro, oni su crni, dobro. Ne, uvijek se govori da su ruske žene i srpski, odnosno srpski balkanski muški, to je idealna porodica, to je oličenje porodice onako kako bi to trebalo da bude. Srpska ženstvenost i ruska ženstvenost i srpska muževnost i ono to što ovdje su muški ono kako treba da bude. Znači, žene ruskinje kad dolaze onda kaže muški su u Srbiji etalon lepote i mužestvenosti, ono kako treba da bude. Etalon. I to trebamo da čuvamo ko malo vode na dlanu, da to ne pokvari se ni po zapadni, ni po pederi. I ne ode na nastavno tamo gdje ne treba da ide. To trebamo da čuvamo. Ukratko, ruskinje kažu srpski muškarci vole žene, a ne muškarce. I to je dobro. Još će bolje biti kad budemo u zajedničkoj državi Rusije, Belorusije i Srbije. Da Bog da živjeli tako. Da, Bog da. Slava Bogu, bit će. Imamo pitanje, idemo odmah na jedno drugo pitanje, ali mi moramo da skačemo po tematski, zato što uvažavamo vaša pitanja. Govorimo o jednom luku. Pariz, Beograd, Moskva je ozbiljan luk o kome još De Gaulle pričao, ali je to luk sutrašnjice. I zato tako i govorimo. Pitanje se odnosi na našeg Iva Bataja, Francuza, geopolitičara, predstavnika Francuske. Milan iz Beograda pita, šta mislite šta mislite o atentatima u Francuskoj? Nema nikakve specifikacije, znači šta god hoćeš, šta mislite o atentatima u Francuskoj? Les attentats en France et en Belgique, je suppose. I u Belgiji, naravno, dobro, ali... Bruxelles. Il faut comprendre qu'il y a une raison, c'est que des attentats à Paris et Bruxelles, ça fait une caisse de résonance mondiale. Des attentats à Lisbonne ou même à Tombouctou, on en parlera moins, forcément. Donc il y a déjà ce fait, cette réalité, mais il y a quand même une question à poser sur cet État islamique, Daesh, État islamique, ISIS, ISIL, qui a plusieurs noms, enfin c'est la même chose. Ils font des attentats, ils les revendiquent, et on peut les croire. Mais qu'est-ce qu'il y a derrière? Qui les dirige? Et on ne voit pas de réponse dans la grande presse. Généralement, on voit quelques éléments dans la presse spécialisée. Mais qu'est-ce qu'il y a derrière? Parce que pourquoi l'État islamique va frapper à Paris et Bruxelles, alors que Paris, malheureusement, mon État, mon pays, a aidé depuis un quart de siècle les islamistes dans le monde entier. Les a aidés en Yougoslavie, les a aidés en Libye, les a aidés et a voulu les aider en Syrie. Qu'est-ce que tu penses? Pourquoi? Je pense qu'il y a autre chose. Je pense que la revendication est authentique
les acteurs sont authentiques, mais que derrière, il y a une main cachée. Quelle est cette main? Il y a une main cachée, il y a une force mondiale qui veut occasionner des troubles graves et créer le chaos dans l'Union européenne. Et je vois d'ailleurs deux zones dans l'Union européenne et à la périphérie qui sont attaquées depuis quelque temps. C'est la zone russe en Ukraine, parce que pour moi, l'Ukraine, c'est la Russie. Et en tout cas, c'est l'Eurasie. L'Ukraine, c'est la Russie, c'est la vieille Russie. Et c'est l'espace d'influence de la Russie, en tout cas au minimum. Et donc, on fabrique une guerre en Ukraine et on crée un flot de migrants dans l'Union européenne, en Europe, qui passe par la Grèce, la Macédoine, la Serbie, et puis qui va vers l'Europe centrale et vers la France et la Belgique, et ensuite vers le nord, vers les monarchies nordiques, qui gênent aussi l'Italie et l'Espagne. Au moment où on annonce le traité nord-atlantique économique de TAFTA, qui va mettre toute l'Europe toute l'Union européenne sous la coupe des sociétés nord-américaines, du grand capital nord-américain. Alors évidemment, on peut se demander si les gens de l'État islamique, de Daesh, de l'ISIL, ne sont pas tout simplement les mercenaires masqués de l'hégémonisme globaliste anglo-saxon. En tout cas, si je dis ça, c'est parce que je pense que ce côté-là, le globalisme pour la gouvernance mondiale et l'islamisme radical ont des intérêts communs. Chacun se sert de l'autre, au minimum. To je jako važno reći zato što se u Srbiji o tome ne priča na taj način. Mi pričamo o migrantima, odnosno o toj takozvanoj nasilnoj seobi naroda, instrumentalizaciji, ali niko ne govori dubinski gde su sponzori toga. Jer nije dovoljno pričati o površini, moramo da znamo šta je uzrok, ko to plaća, ko te ljude tera da idu ka Evropi i zašto ih tera. I naoružani su, uzrebu rečeno. Svima je žao žena i dece, ali šta ćemo sa onima koji su naoružani? Et les migrants, on nous a dit, les migrants sont des réfugiés syriens. Nisu oni sirijski, ne. Les réfugiés syriens sont une minorité. Da. Les migrants viennent de partout, de l'Afghanistan au nord, au ouest de l'Inde, jusqu'au Maroc, et en passant par la Corne de l'Afrique. Donc, ça n'a rien à voir avec les zones de guerre. Tako je, da. Aktuel. To je važno. Merci Yves. To je važan odgovor našem Milanu iz Beograda. Suština u stvari je ta. O atentatima danas u Evropi koji se nažalost nastavljaju, ali mi ćemo nastaviti i odgovaranje na to pitanje. J'ajoute quelque chose, c'est que les migrants, les attentats n'ont pas visé des institutions internationales comme l'Union européenne ou l'OTAN. Nego obične ljude, da. Ils ont visé des gens obične ljude, dans la foule. Da. Et à Paris, c'est la même chose. Un théâtre avec des jeunes gens. Sa nevinim ljudima. Un théâtre que je connais, où je suis allé. To je jako bitno reći. Vraćat ćemo se također na ovo pitanje, jer ima i drugih varijanti tog pitanja, ali za sad je to bilo pitanje za Francusku. Treće pitanje postavila je Vesna iz Požarevca. Odnosi se na mene, Vesna, gde me nađe. Pitanje šta se dešava sa zlatom u svetu. Ja sam psiholog i antropološki psihijatar, ali sam bila dala jedan intervju o tome pričajući o toj nekoj suštini, pa ajde da kratko kažemo. Federalne američke rezerve, odnosno američki Fed, banka američka, ima jako malo još zlata. Uglavnom je sve pokradeno. Ajde da koristimo te reči iz srpskog rečnika, bez straha. Meni još kao detetu Desanka Maksimović govorila, sve reči iz našeg srpskog rečnika jesu za upotrebu. Znači možemo da kažemo ukradeno je, pokradeno je.
Šta se dešava sa zlatom u svetu, to je velika enigma, o tome možemo svi mi da pričamo. Naravno, ovdje je predstavnica zemlje koja još uvek ima mnogo zlata, to je Rusija. Ali koji su pokradena. Rusko zlato, pitaj Boga gdje, imaš vrlo zanimljive teorije. Ali još uvek ga ima. Američke rezerve su skoro nestale, to je završilo u privatnim rukama. Zašto su u Americi potrebni ratovi? Pa upravo zato. Zašto je bio rat u Libiji? Ne zato da bi pukovnika Gaddafija vukli krvavog po zemlji, Bog da mu dušo prosti. Jednog dana će verovatno ćerka Ajša osvetiti svoga oca, nego zato da bi uzeli libijsko zlato. Zašto je rat u Siriji? Zašto je rat bio u našoj državi? Gde god su Amerikanci ratovali, izvlačili su zlato iz tih zemalja. I danas izvlači zlato iz Srbije. Počelo je, ja mislim, negde rapidno posle 5. oktobra da se to iznosi iz Srbije. A to nigdje nimaš izvora gdje je srpsko zlato? Da je srpsko zlato, o tome ćemo u narednim vremenima i tekako morati da govorimo. To je priča o pravoj Evropi. Predsjednik francuski, bivši predsjednik Sarkozy je 600 tona francuskog zlata izneo u Ameriku i ojadio zemlju, to treba reći, jer to Nacionalni front Francuske na čelu sa Marinom Le Pen jasno govori, pa možemo i mi da kažemo. Prodao je 600 tona francuskog zlata, to je možda i mogao da kaže, ali ajde, pošto je meni pitanje upućeno, za nepostojeći dolar, jer dolar je lažni papir. Nemačka centralna banka je vezana za američku banku, također u užasnoj krizi. Gde god imate u Evropi krizu, vezana je za to što lažna moneta dolar više ne počiva na zlatu. Srećne zlatne godine Bretton Woods, to je bilo vezano za zlatnu podlogu, više je nema. Nema je negde od 1971. godine, a de facto negde od 80. godina prošlog veka je rapidno počeo taj spekulativni finansijski kapitalizam gde zlatna podloga više uopšte ne postoji, a nema ni zlata ni rada. Moneta ne odgovara ni jednom ni drugom. Tako reći, potpuno lažan papir, jel? Da se našalimo, to je toalet papir. Venezuela, koja je smenila svoga, odnosno Čaveza, koga smo mi svi poštovali, autentična Evropa, Pariz, Beograd, Moskva je poštovala Čaveza iz Venezuele, on je danas pokojnik. I mi se nadamo da će se Južna Amerika osloboditi američke čizme, zahvaljujući pre svega Rusiji i uticaju ruskom. Prva stvar koju je uradila, znate šta je to? Venezuela je morala 35 tona zlata da stavi na brod i da pošalje u Brisel. Znači, Amerikanci su uzeli sve zlato koje je Čavez čuvao. To je politika te velike sile. Kad ste već pitali šta se dešava sa zlatom u svetu, kradu zlato u svetu u svim zemljama jer ga oni više nemaju i zato su im potrebni ratovi. I zato kradu zlato iz naše Srbije. Ali tu imaš još jedan detalj, sad ne znam koliko gledalca znaju, pošto zlato ono je berzanski artikl i njim se trguje na berzi. Prije nekoliko godina, možda prije 3-4 godine, pogotovo u Njemačkoj, počela se prodavati virtualna zlata. Znači, to je prodaju papir, da ti imaš negdje zlata toliko i toliko. I znači to je masovno prodavane ti voucheri zlata i na današnji dan zlata tog virtualnog prodano 4 puta više nego uopšte postoje evidentirano realno zlato. Pa to je isto kao i dolar. Priča se, sad ne znam koliko tačno, ali se priča da je Saudijska Arabija isto tako prodavala zlato i da prodavala zlata koga nije imala i onda kad došla na naplatu, kad su došli, kaže ajmo da nam sada dajete naša realna zlata, onda se ispostavila da ona toga zlata nema i Saudijska Arabija malta ne pred bankrotom. Sad, to su informacije koje je ovako u sivoj zoni, pa niti potvrđena, niti opovrgnuta. Dobro, oni imaju nešto drugo. Imaju takozvano crno zlato, a to je nafta. Ali ono što je... Mila, crno zlata, to je završena priča. Znači, bilo pre par mjeseci bilo u Rusiji ekonomski forum i jedan je ekonomist, odnosno predsjednik Gref, predsjednik Sberbanke Gref, on je rekao naftna civilizacija će trajati još 10 godina. Poslije toga počinje nova civilizacija. Dobro, ali mi smo još u toj, nažalost, paradigmi gde lobby još uvijek drže naftu.
Ono što je važno reći, to je veoma, nemojte ljudi da slušate one koji mistifikuju. Reč je o najjednostavnijoj logici Aristotelovoj, logici isključenja trećeg. Vrlo je lako sve shvatiti. Zlato i dolar su u obrnuto proporcionalnoj vezi. Amerika je naravno na tome i živi, jer de facto dolar danas ništa ne vredi, apsolutno ništa, i doći će vreme kada će biti ponovo potrebno, evo to je kraj odgovora na to vaše pitanje, Vesna iz Požarevca, u vezi zlata u svetu i u Evropi i u našoj Srbiji, a pre svega u Rusiji, gde ga još uvek ima dosta, doći će vreme kada će ta podloga novca koji danas ništa ne vredi, ponovo morati da bude postavljena na zlatnu osnovu. Znači, rublja i juan imaju budućnost, a ne dolar. I to je jako važno znati. Vidjet ćemo šta će biti sa Srbijom. Mi treba da sprečimo krađu. Sve zemlje koje pristanu da bilo šta isplaćuju u dolarima, a ne traže da iza toga stoji zlatna podloga, su u stvari zemlje koje čekaju katastrofe. I to je ono što mi moramo da shvatimo. Danas moramo da tražimo ponovo da se sve vrati na tu osnovu, jer inače drugo je sve laž i spekulativno. Ovo je veoma teško pitanje, ali mislim da smo neku suštinu rekli. Ali znaš, ja bih htjela to da još dodam, pošto oko pitanja zlata tu su, imaš velike mistifikacije i manipulacije, uključujući do jedne apsurdne teorije koja kaže da su zlato odvoze vanzemaljci na letećim tanjirima na mjesec. Znači, i to su jako lepo spakovali da bi opravdali ovu krađu, realnu krađu u realnom svijetu. A ti vanzemaljci u stvari iznose zlato prvo u Brisel, pa onda u London kod kraljice Baba Majke, pa onda u Washington. I to su ti vanzemaljci. Inače, ja nemam ništa protiv vanzemaljca, sigurno sam da postoje, ali oni ne nose zlato u Ameriku. Ako se i budu pojavili, vraćat će nama u Srbiju. Ajdemo ovako, ovo pitanje se odnosilo na tebe, ali da damo reč ponovo Ivu, pa ćemo preskočiti, vratit ću se na tebe. Vesna iz Požarevca, nadam se da sam najkraće mogla da kažem, ali mi ćemo sve što vi pitate ponovo pominjati, jer to su pitanja koje zahtevaju mnogo dublje odgovore. Ali ovo je suština. Može samo da još nešto dodam vezano za ovo pitanje? Sad je za Iva pitanje. Za Iva pitanje, ali vezano za zlata. Pošto Srbija leže na velikim rudnim bogatstvima. Leže. I to je danas konzervirano. Mi bi trebali da to naše rudno bogatstvo stavimo u korist Srbije. Ne da to privatiziramo, ne da to prodajemo nekome, nego sačuvamo za buduće generacije kad je to bude najefikasnije moguće iskoristila. Ja mislim da je postojala nekakva ministarka, ne znam sad više neko njeno ime, da li Dijana i šta znam, pa kad su je novinari jednom pitali, a gde ide to srpsko zlato, ona je rekla, pa mora da ide u sigurne zemlje ili na sigurna mesta, tako nešto. To je katastrofa. Najsigurnije mjesto moja kuća. Ne možeš čuvati svoje bogatstvo kod komše i onda govoriti kako ti lepo raste. Jer Amerika krade zlato iz Francuske i Srbije iz Rusije još ne može. Koliko ukrala, to se ne zabroje. Ali ima Rusija mnogo. Zlato, dijamante, vodu, ne smijemo dozvoliti da naša rudna bogatstva dospiju u tuđe ruke. Ne smijemo. Sve je u Rusiji, na bome. Sve je u Rusiji. Sljedeće pitanje, Radovan iz Kraljeva, upućeno Ivu Batalju, francuskom degolisti, istoričaru i geopolitičaru, ponavljam za one koji se sad uključe. Gospodine Batalj, vi ste bili svedok odbrane Radovanu Karadžiću u Hagu. Šta biste mogli o tome da nam kažete? Oui, j'ai eu l'honneur d'être témoin en défense de Radovan Karadžić à La Haye. Na sam zahtev Radovana. Je l'ai rencontré la veille dans la forteresse de Scheveningen, qui est une ancienne prison de la Gestapo, qui a été rénovée. Et le lendemain, donc j'ai participé à la séance du tribunal. Il y avait devant moi un juge de Corée du Sud, le président, assisté un juge de je sais plus où, je crois des... Tobago. Oui, de Tobago, une île comme ça. Et un troisième qui venait
Il y a des juges au tribunal de La Haye qui viennent de Chypre, des bases militaires britanniques de Chypre, qu'ils appellent les places de souveraineté britannique à Chypre. Da, to su kolonije, da. Ben oui. Et il y avait donc sur ma droite la procureure, le juge américain Tiger, et s'était mis dans un coin. On je pobegao. Čim te je video, Et pobegao. j'avais affaire à une Italienne qui parlait anglais, et j'ai dit dès le départ, je refuse de parler anglais. Bravo. Alors le président a dit, vous avez le droit, et donc j'ai fait mon serment en français. Istina, istina i En samo français. istina. Et bon, je ne vais pas raconter le détail des questions-réponses, enfin de l'affrontement. On trouve ça sur Internet. Il n'y a qu'à taper Radovan On dit que Karadzic tu étais criminel de guerre, et non? mon nom. Oui, alors tout de suite, ils n'ont pas. La juge italienne a fait de la diversion, c'est-à-dire qu'elle m'a attaqué sur autre chose. Alors elle m'a dit que j'étais nationaliste. Et Français? je lui ai dit oui, je suis nationaliste. Il faut d'ailleurs définir ce que ça signifie. Čujte dobro, Francuz kaže ja sam francuski nacionalista. Oui. Ni Et Srbi. après, elle a dit vous connaissez, vous fréquentez des criminels de guerre. Alors j'ai dit oui. Mais mieux que ça, chaque jour dans la rue, je rencontre des criminels de guerre. Et d'ailleurs, je pense que tous les Serbes sont des criminels de guerre, et je me demande si moi, je ne suis pas un criminel de guerre. Voilà. tous les coups. Bon, alors, Et l'Inquisition? elle est passée à autre chose. Oui, elle avait trouvé sur Google une phrase que j'avais écrite parce qu'ils ont regardé mes articles. Et alors elle a sorti triomphalement un article où j'accusais le tribunal de La Haye d'être une nouvelle inquisition. Et j'ai dit oui, vous êtes la nouvelle inquisition et je n'enlève pas une virgule à ce que j'ai écrit. Bon, alors tout ça était pour qu'on ne parle pas du sujet parce que j'étais venu avec un document officiel, un document des Nations O Unies, Srebrenici, da? avec le tampon de l'ONU, des Nations Unies, et signé par les 3 parties de Srebrenica. La partie musulmane, la partie serbe et la partie onusienne, où il était déclaré, et ce document a été un document daté du 17 juillet. Donc la chute de Srebrenica, c'était le 11, et là c'était le 17 ou 18 juillet. Il était dit que les choses s'étaient passées correctement et qu'il n'y avait pas matière à dire quoi que ce soit sur l'évacuation des gens. Et j'ajoute que moi j'ai un ami qui était dans les forces spéciales françaises, qui m'a encore dit récemment à Belgrade qu'il était entré avec ses forces spéciales françaises dans Srebrenica juste après l'entrée des troupes serbes et que tout était normal, qu'il n'a rien vu de spécial. Alors c'était quelqu'un qui était habitué à bien observer les situations de guerre. Donc on nous a menti sur le massacre de Srebrenica, mais c'est pas au hasard, c'est que ça fait partie des méthodes d'action. C'est comme Ratchak au Kosovo. Da, da. On invente un massacre pour justifier la mobilisation médiatique internationale et ensuite pour justifier une opération de guerre, une véritable opération de guerre et une agression. La Serbie a été bombardée après Ratchak parce qu'il y avait soi-disant un massacre à Ratchak. Et on sait très bien que c'était un montage. Je n'entrerai pas dans le détail, beaucoup de Serbes le savent. Mais pour Srebrenica, c'est la même chose. Mais alors, elle m'a sorti un faux document. Da. Parce que le tribunal de La Haye fabrique des faux documents. Il met en scène de faux témoins. Et ils m'ont sorti un petit document signé par une seule personne en disant que ça s'était mal passé. Et l'avocat de Radovan Karadzic, l'avocat américain, a protesté parce que ce document que l'on me sortait n'avait pas été enregistré aux minutes du procès. Le mien avait été enregistré et ce document était faux document, n'était pas enregistré. Donc le tribunal, c'est non seulement une inquisition, mais encore c'est une grande escroquerie. Ovo što ste čuli, ovako govori Francuz o Haškom sudu. Naravno, vi ste čuli i presudu našem Voji Šešelju, koju je izgovorio francuski sudija, koji radi, nažalost, za taj sud, ali ipak zna da je kontinentalni sudija i reklo bi se da mu se zgadilo, gledajući kako anglosaksonsko pravo
šta ono dozvoljava lažnim svedocima. Ali ovo Ivi je ovde predstavnik Slobodne Francuske koja ne radi za Haški sud, nego radi protiv Haškog suda i to što ste čuli, to je odgovor autentičnog Francuza koji je bio jedan od krunskih svedoka odbrane Radovanu Karadžiću u Hagu. Oui, elle m'a dit, j'ajoute parce qu'il faut le dire, vous êtes un ami de Radovan Karadzic et vous êtes aussi un ami de Vojislav Šešelj. Alors j'ai dit oui. Et donc, chaque fois, elle sortait autre chose. Da. Hvala ti, Iv. Nastavit ćemo i ovo medalje, ali kratka pitanja su, tako da moramo svaku zemlju da pokrijemo, da vidite kako razmišlja prava Francuska, kako razmišlja prava Rusija. Srbija to sledi. Marina, sljedeće pitanje se odnosi na tebe, pa sad ulaziš u ozbiljne vode. Dragan iz Smedereva te pita kad će Rusija Srbiji da da pravo na oružanje? Da li je S-400 ili šta je, to ćeš ti da kažeš sada. Da. Znaš kako, pravo na oružanje? Pravo na oružanje bit će... Pa misli se na najbolje. Jeste, Rusija jeste, kad gledate tehniku, savremenu tehniku, vojnu tehniku, Rusija ima možda najsavremenije tehnologije. Znači, to još niko živ ne zna šta Rusija ima i ja mislim da do rata između Zapada, direktnog rata između Zapada i Rusije nije došla upravo zbog toga to što Amerikanci, odnosno Zapad, predvođen Amerikom, zna da Rusija ima nešto s čime bi oni ne bi htjeli da imaju posla. A što se tiče Srbije, to je kad će Srbija da dobije savremeno oružje. Srbija će dobiti oružje onog dana kad se odluči za svoju vojnu doktrinu. Ako jednog dana to bude. I ako odluči... Biće. I ako odluči s kim će da Vojevoje. S kim će da sadje tikve, kažemo tako. Pošto pitanje vojne neutralnosti, pitanje vojske, pitanje pripadnosti određenom vojnom logoru, to je vrlo ozbiljno pitanje. I kad gledate sa aspekta efikasnosti, onda ova zadnja operacija Rusije u Siriji, vojna operacija Rusije u Siriji pokazala koliko zapravo Rusija efikasna u ratovanju. I to je pokazala i Amerika, i pokazala i NATO. Znači, Rusi za nekoliko mjeseci napravili ono to što Amerikanci nisu mogli napraviti nekoliko godina. Doduše, to nije ni bio njihov cilj da to sredi, pošto kod njih je bio cilj stvaranja haosa. Rusi su to koliko toliko sredili. I time se pokazali koliko su efikasne. Sada, Srbija već nekoliko godina, počev od državnog udara 2000. godine, intenzivno prelaze na standardne zapadnih vojnih sila, time samim je odlazeći, znači pomjerajući od Rusije, od ruskih standarda, pošto znate... Izvini, ne samo u vojsci, mi imamo i lobiste za Westinghouse tehnologije protiv ruskih tehnologija u Srbiji, nažalost. To je posebna priča. Znači, priča za nuklearne tehnologije, to je posebna priča, to je velika priča, vrlo ozbiljna priča i nažalost u Srbiji postoje onako vukovi u jagnjećem krznu koji se šminkaju pod rusofile, a koji propagiraju zapadne tehnologije. Ne bi sad htjela da imenujem ko su i šta su, ali to su ozbiljne pitanje koje trenutno ispod žita sada negdje po kuloarima raspravljaju se. Ali vratimo se na pitanje oko vojski i oko ruske pomoći vojsce. Rusija nikad nikome nije nametala nešto, nego uvijek je radila u okvirima prava i pristanka države na određenu akciju. Meni kao Ruskinju ovdje koja je u nevladinom sektoru dosta često pitaju zašto su Rusi otišli sa Kosova. Ruska vojska otišla sa Kosova zato što srpski predsjednik rekao, odnosno bio Đinđić onda u to vrijeme, onda rekao hvala vam lepo, vi ovdje ne trebate više da budete i molim lepo idite kuće. Znači, to srpska javnost ne zna. I još puno toga ne zna
što se odnosi na Rusiju, na vojno prisustvo i na strategiju Rusije, jer se uvijek je u srpskim medijima preko zapadnih nekih filmova stvara se fama da su to neki grozne Rusi sa gvozdenim zubima koji sad će doći i da jedu djecu na doručak. Mislim, to je tako. Ali kad gledate istorija zadnjih 20... Ne, ući će s tenkovima kao što su u Budimpeštu ušli. Pa će ući to su podvale, to su priče, to su stvaraju se neke lažne podvale, uključujući falsifikate iz Drugog svjetskog rata koji su danas aktivno propagiraju se nekim političarima u Vojvodini koji kažu pa Rusi su silovali, pa Rusi ovo, pa Rusi ono. Ja imam prijatelje koji su bili Srbi koji su živjeli u Vukovaru za vrijeme nesretnih događaja početkom 90-ih, koji su voljem slučaja sarađivali su i sa zapadnim kontingentom, sa Dancima, Šveđanima i sa svim već ko tamo bio i sa Rusima i koji pričaju svoje iskustva. Kaže, Rusi kad dolaze na slavu, oni, kaže, donose još tebe goriva da ti imaš, pošto ti ne valja da dođeš u kuću. Nemoj gorivo, sad nas zanima S-400. A zapadnjaci najdu se još da skopčuju pantalone, da što više stane kulena, da što više pojedu. Mislim, to je odnos, šta hoću reći, da prva Srbe treba da se raščisti sami sa sobom. Znači, mi ovdje koji živimo, znači, mi trebamo raščistiti šta ćemo sa sobom, kuda ćemo, kako ćemo. Mi smo ovdje, nas troje smo raščistili. Pa dobro, ja ne govorim, ja sad govorim o Srbiji kao o državi, mi nismo reprezentativni kao javno mišljenje. To, žetini. Da, ali kažem, onog trenutka kada je Srbija se opredeli šta će sa sobom, znači kada je srpska elita, da li politička, da li intelektualna, da li ekonomska, da li elita u širim smislu, ne ono to što kvazi elita, nego srpska elita, kad se opredeli sa državnom strategijom kuda ćemo i kako ćemo, onda ćemo razgovarati o ruskom oružju. A znate da su Rusi uvijek braća, uvijek su za i uvijek u teškim situacijama uvijek spremni da priteknu u pomoć. Naravno, onda ćemo À ce sujet, il faut rendre hommage au général Leonid Ivachov, qui est venu avec sa troupe de Bosnie, qui a traversé la Serbie en une nuit et qui a déboulé au Kosovo. Et c'est une initiative d'ailleurs personnelle. Pourquoi tu disais Djindjic ne voulait pas de Russes au Kosovo, mais enfin c'est Yeltsin qui voulait pas. Et c'est la direction traître de la Russie de ce moment-là, avec les oligarques qui travaillaient pour l'Occident, pour l'Amérique, qui ne voulaient pas de Russes au Kosovo. Ils voulaient laisser le Kosovo aux Américano-occidentaux. Znate kako, ja sam volim slučajem, odnosno ne ja, nego sad moji prijatelji, učestvovali, nego sredinom 90-ih, znači poslije krajem 90-ih, da budem konkretno 97-98 godine, predlagali Srbiji, odnosno srpskoj vladi tog vremena koje su bili na vlasti, predlagali su sisteme S-300, da budu, znači dva sistema predlagalo se, znači konstrukcija je bila vrlo jednostavna, ali Srbija je odbila. Znači ja vam to govorim iz prvih ruku. Srbija je tada odbila, da. Znači bila je predložena na najpovoljnijim uslovima, znači Srbija u tom trenutku... Koja je to godina bila? 97. godina. 97. Da, znači Srbija to ne bi koštalo dinara u to vrijeme. Znači, ali Srbija odbila. Da li je Srbija odbila ili Jelcin nije hteo? Ili oba? Srbija je odbila. U to vrijeme, znači, to je ruska strana bila spremna da to u jednoj konstrukciji to riješi i pošto o napadu na Jugoslaviju se znala još 96. godine da će Srbija biti, odnosno Jugoslavija, da će biti bombardovana i bilo nekoliko delegacija u Srbiji, znači, koje su pregovarale o vojnoj pomoći, kažem, bez dinara iz budžeta toga vremena i Srbija je odbila. Mislim, to vam govorim, evo, pa prvi put govorim, ali govorim iz prve ruke. U sljedećem mahu nećemo odbiti, ali u svakom slučaju tad su bila mnogo teža i drugčija vremena. Ali ključna za srpsku istoriju. Pa sad nije se završila naša istorija. Na sreću još se nije završila. Tako da imamo dovoljno još vremena da to ispravimo i od Rusa ćemo svakako dobiti ono što treba. Samo moramo da skupimo hrabrost da to javno zatražimo. Prelazimo na sljedeće pitanje. Je dois dire une chose, c'est qu'il faut remercier les Serbes. Toute l'Europe doit remercier les Serbes d'avoir été les premiers à combattre contre l'islamisme radical pendant la guerre en Yougoslavie.
en particulier la guerre en Bosnie, parce que les individus ou leurs copies que l'Europe prétend combattre aujourd'hui, ce sont ceux que les Serbes combattaient en Bosnie il y a quelques années. To je ono što sad stiže Evropu, ali ovako se zahvaljuje autentična Evropa, odnosno Francuska. Sljedeće naše pitanje i posljednje pitanje odnosi se na mene, možemo svi da, odnosno upućeno je meni, ali možemo svi da odgovorimo na to pitanje onoliko koliko možemo. Postavio ga je Darko iz Banja Luke, ovo pitanje malo odskače. Pitanje je da li se Evropa bavi, Evropa i svet, da li se bave, to je sad zato je zbog zanata mog, da li se bave parapsihološkim istraživanjima. Dobro, znaju ljudi da se mi bavimo, pa zbog toga i pitaju. Prvo, Darko, hvala ti što ovo pitanje postavljaš, jer samo inteligentnije ovo pitanje... Živela Banja Luka. Dobro, živela Banja Luka i Republika Srpska, naravno, živela posebno Republika Srpska, jer ona je avangarda danas u odnosu na ovaj luk o kome mi pričamo, ka Rusiji. Darko i svi ljudi inteligentni znaju da je parapsihološko istraživanje uvek vezano za politiku i obrnuto. Nažalost, ovo je reč o nauci, a politika je banalna primjena i u pozitivnom, plemenitom i u smislu zloupotrebe. Svi rade ta istraživanja, to su naučna istraživanja. Para i meta ne znači da nešto nije nauka, nego da još nije dovoljno objašnjeno. Ja sam bila član i Charcotovog društva u Francuskoj, koje je davno počelo, čuvenog Jean-Martin Charcot, učitelja Sigmunda Freuda, koji je veoma davno počeo na neku vrstu tih istraživanja. Mnogi naučnici u svetu, u istoriji su se bavili ovim istraživanjima. Naš ogromni, veliki i najveći Nikola Tesla se također zanimao za ova istraživanja. Francuzi, neću sad pričati istorijat jer nemamo za to vremena, ali ćemo možda u nekoj narednoj emisiji o tome malo više pričati. Francuzi danas prave ta istraživanja, Rusi prave ta istraživanja. Otac ruske neurofiziologije Behtjerev i Ivan Sečenov i naravno Behtjerev, to su najveća imena ruske neurofiziologije, pored neurologa Lurije. Oni su se ozbiljno bavili parapsihološkim istraživanjima i svi ozbiljni ljudi i naučnici se time bave, a političari koji o tome mnogo ne razumeju pokušavaju da neka od tih otkrića upotrebe i zloupotrebe. Nažalost, sada kažemo i to da ova Evropa i ovaj svet za koji se mi borimo i tekako mora da ima i tu dimenziju, u onom plemenitom smislu, duhovnu dimenziju, i da ćemo mi objašnjavati, ako hoćete, i vezu te psihologije sa politikom, jer to je jaka veza. Svaka moć je pre svega psihološka. Ja to svim mojim studentima kažem. Ne postoji drugačija moć od psihološke moći. A ono drugo, formalno, legitimno, legalno, statističko, sve to sledi. Ako imate psihološku moć, sve sledi iz nje. Ako je nemate, ništa iz nje ne sledi. Parapsihologija je ogromno polje sa najmanje 5-6 disciplina koje mi danas istražujemo, od izmenjenih stanja svesti, prekognicijskih snova i tako dalje, da sad ne detaljišem. U svakom slučaju ta se istraživanja rade i tekako se rade. I ja ću uskoro voditi u Srbiji jedan projekat koji će se zvati Kvantna psihologija i izmenjena stanja svesti. Da ćemo baš o tome pričati i praviti taj istraživanje. Naravno, izvoli. Rusi su jaki u toj oblasti. Jeste. U Rusiji istraživanje iz te oblasti, oni su vođeni pa reda veličine zadnjih 250 godina. Tako je, i više možda. I više, ali kažemo onako na naučnoj bazi, znači podvedene pod naučnu bazu. Treba ovdje sada danas, zašto treba naglasiti jednu stvar. Zašto parapsihologija kao nauka satanizirana, demonizirana i ismijavana? Zato što u određenom trenutku, znači elita, svjetska elita, odlučila da treba izbaciti duh
dušu i Boga iz nauke. I sve što se odnose na pitanje duše Boga i sve, znači, iz te oblasti, to nije naučna. Naučna samo ono to što ti možeš uzeti, opipati, izmjeriti i opljačkati. U krajnjoj liniji opljačkati. Znači, sve što je nemjerljivo, znači, i sve što odnosi se na stanje duha, ono je proglašeno kao para ili eventualna iz oblasti religijskih, dogmatskih i tako dalje oblasti. Ali i to je možda merljivo, ali u kasnijem nekom vremenu. Merljivo, ali opet zašto se, znači mi smo ono zadnji put postavili pitanje zašto nešto se radi. Jer vi kad ukinete Boga i dušu iz nečega, onda vi pretvarate čovjeka u neku opnu, materijalni predmet koji je sklon manipulaciji. Jer vi kad imate dušu, onda vi imate vezu sa Bogom, vi imate vezu sa kolektivnim nesvjesnim. To je velika obrana. Vi imate empatiju, vi imate tu kolektivno nesvjesna. Znači, to je potpuno drugačiji nivo komunikacije i života od onoga to što vam nameće današnje potrošačko društvo. Današnje društvo kaže, ako hoćeš biti sretnim, 5 deci silikona u sisi, 5 deci silikona u usta, veštačke nokti, nagrađene nokti i ti si sretan. Jel? I tako zapad je... Ne, ja imam prave. Ja imam sve pravo, sve natural. I tako funkcionira društvo. Ali vi kad imate dušu, onda već to malo problematičnije. I zato duša, Bog, sve što vezano za psihu, ono treba da bude izbačeno, međutim, elita itekako se koristi tim. Znači, istraživanja koje su vezane za parapsihologiju u Rusiji, znači, započeo čuveni Behterjev koji je napravio institut mozga napravio, koji je rekao da čovjek je besmrtan, da je duša besmrtna. Smrti njet. Smrti njet. Ali, ti istraživanja stavljeno je pod grif sekretna, specijalni odjel KGB to je radio i počev od početka 20. veka još od tih prvih mistika, Reriha, Blavatsky i tako dalje. Znači, paralelna ide veliko takmičenje između Rusije i Zapada u toj oblasti. Znači, i tu su, vi, dragi gledalci, vi bi se iznenadili kad bi znali šta na vama primjenjuju iz oblasti manipulacije sa parapsihološkim tehnikama. I, mislim, to je jedna velika tema i Mila to što rekla da će biti jedno istraživanje. Nadamo se da ćemo napraviti jednu veliku monografiju vezano za to ili ćemo posvetiti možda celu jednu emisiju. Jednu emisiju manipulacije sa aspekta parapsihologije i znači to su ozbiljne istraživanja koje su postavljene na jako ozbiljne temelje, koje se na veliko koriste. Koji su u direktnoj vezi sa politikom, da. Ali vladare, znači sada da li realne, da li fiktivne, da li javne, da li tajne, a oni su koristi te istraživanja, na veliko se koriste. A da mi s vami, odnosno vi koji sada gledate nas, niste ni svjesni da to postoji. Ali to treba demistifikovati i vratiti dušu u nauku. Jer kad se vrati duša u nauku, onda ćemo imati pravu nauku, onda imat ćemo teslijansku nauku budućnosti za koje je budućnost, a čiji smo mi narod i mi imamo pravo da to promovišemo. Mi ćemo o tome pričati u narednim emisijama i to objašnjavati kako se to radi i kakva je i veza zapravo ovih istraživanja pravih sa politikom, a kakva je zloupotreba. Onaj deo nauke kojim se mi bavimo ne može biti zloupotrebljen, ali oni koji pokušavaju, koji ne razumeju suštinu, pokušavaju nešto da zloupotrebe. Naš veliki istraživač Nikola Tesla i tekako u tome mi nosimo njegov arhetip svi u sebi, mi Srbi, a sada se jedna naša Srpkinja izborila za to da u Moskvi jedan bulevar dobije naziv Nikole Tesle. Ime Nikole Tesle. Je voudrais revenir juste sur les deux sujets qu'on a traités, deux précisions. On a parlé de la parapsychologie, si tu peux dire. Maintenant, je reviens aux deux précédents sujets. La moitié des individus interpellés ou identifiés dans les attentats de Paris et de Bruxelles étaient des migrants asylantes qui sont passés par Belgrade. Et deuxième chose, l'or de la monarchie yougoslave. Eh bien, savez-vous où il est passé? En 1944. L'or a été... Le roi de Yougoslavie voulait l'envoyer en Égypte. Et l'or a été pris dans un bateau au Monténégro par un responsable des services secrets de Mussolini.
Et il a envoyé en train à Trieste, lors de la Yougoslavie. Dobro. Et sur le train, pour que les Allemands n'approchent pas, il y avait marqué peste, la peste. Kuga, dobro. Et l'or a été partagé entre Licio Gelli, le futur grand maître de la loge P2, dont on a parlé, et Togliatti, le chef du Parti communiste italien. Voilà où est allé l'or de la Jugoslaviji. Tamo je naše zlato. A je to vraćeno? Čekaj, još sad ćemo... Vraćeno, nije vraćeno? No. Da, ali vidiš, Ivje Bataj je sa zakašnjenjem dodao nešto o pitanju koje se odnosilo na zlato, ali sada ujedno vidimo da je ova politika, parapsihologija i zlato da su u jakoj vezi, u jakoj sinkretičkoj vezi, mi bismo to rekli u psihijatriji, kako mi kažemo, u jednoj paranoidno-šizofrenoj vezi, ali veoma teškoj vezi koju ćemo mi kroz ovu našu istinu 44. ovu istinitu emisiju, autentičnu emisiju objašnjavati. I molim vas, dragi naši gledalci, nemojte se bojati, sve što želite da vam demistifikujemo, otkrijemo, kažemo istinito, objasnimo, pokažemo, nacrtamo, slobodno pitajte. La vérité, rien que la vérité. Istina, istina i samo istina Francuske, Rusije i Srbije. Marina, spasiba тебе, što ti prijehala. Merci parce que tu es venue. Živela Srbije. Živela Bača Rasija. Et la prochaine fois, il faut un drapeau français. Vive la grande France. I živela velika Srbija. Živjeli. Velika Rasija. Tako je. Je garde ma puissance, cela peut bien passer votre chemin. Moi je ne suis qu'une enfant de la France, à l'ennemi je ne tends pas la main.